Ale jest ten sam. Ne može i ovo da ide gore, jel da? A ne, samo treba da dohvatimo ove crne. Da šta je s druge strane? Slikat ćemo i sa druge strane, prvo ovu strane. Hajde. Ili ovako, čekaj. Možemo ovako. Ajde, sve to čio. Voj. Vidim, da je to hitna pomoć. Radili naši najmlađi sugrađani iz svih osnovnih škola u Šapcu. Prijavljeno je bilo preko 100 dece. Kažu koji